Da, poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije Uz jutarnju kafu, gospodin Pavle Grbović, odbornik Pokreta slobodnih građana u Skupštini grada Beograda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama, hvala na pozivu. Gospodine Grboviću, ono što je najaktuelnija, ali možda najbolnija tema u ovom trenutku jeste dešavanje u Kruševcu, tačnije napad na gospodina Borka Stefanovića. Tim povodom organizovana je jedna tribina na kojoj ste i prisustvovali i govorili, pa za sve one koji baš nemaju, nisu imali prilike da vide i čuju šta ste tamo govorili, možemo li od prilike da ponovimo poruke koje ste poslali tom prilikom i vi, a i svi ostali? Naravno, dakle, reč je o skupu koji je održan prethodnog petka u Kruševcu, tačno nedelju dana nakon što je gospodin Borko Stefanović mučki pretučen u tom istom gradu, pre održavanja jedne druge tribine. Dakle, reč je bila o skupu celokupne opozicije, dakle, nije bila obojena nekim političkim parolama, određenim strankama, pokretima i tako dalje, i smatramo da je bilo potpuno normalno i prirodno da smo se mi našli na tom mestu. Dakle, vrlo je jednostavno zašto smo mi bili tamo. Pored svih mogućih političkih razlika koji svakako postoje između i nas i nekih drugih predstavnika političkih organizacija koji su bili tamo, nama je svima zajedničko borba za jednu normalnu, demokratsku, civilizovanu zemlju i smatramo da je neophodno da se uvek pokaže solidarnost kada se neko nađe u jednoj takvoj situacije koje prosto mnogi ljudi uopšte ne misli da je moguće da se nekome to desi. Dakle, da neko bude pretučen metalnom šipkom samo zato što drugačije razmišlja i drugačije govori. I mi smo tamo otišli da pokažemo pre svega solidarnost. I na tom skupu sam rekao nešto što je možda zvučalo ovako prilično abstraktno u tom momentu i verovatno ljudi usled količine poruka, pošto tamo je bilo jedno deseta govora, to teško mogu da razumeju ovako što bi se reklo na prvu. Rekao sam da solidarnost dobija smisao tek kada shvatimo da nešto što je za nas događaj je nečiji doživljaj. Dakle, mi smo svi pročitali tog dana na vestima da je ne samo Borko Stefanović, to je bio recimo još jedan momak koji je mog godišta, koji je došao iz Beograda. Tamo možete misliti kako je bilo recimo njegovim roditeljima koji slušaju da im je dete pretučeno samo zato što je otišlo na jednu političku tribinu. Ali generalno, dakle, mi smo odavde iz daljine, iz pozadine, sve to gledamo kao da se to dešava tamo negde i nemamo neki osjećaj, razvijen osjećaj prema tome. S druge strane, znate, neko je taj udarac dobio, neko je to proživljavao, srećem je i preživeo, dakle, neko trpi posledice toga, ne samo fizičke, znate, sigurno postoji određena vrsta straha, postoji određena vrsta straha ljudi koji su bili tamo, ljudi koji žive u Kruševcu i koji žele da se na neki način politički aktiviraju, ali im svakako prepreku predstavlja mogućnost da sutra budu pretučeni ili, ne daj Bože, ubijeni zbog. Jesu li Kruševljani posramljeni time što se dogodilo baš u njihovom gradu? Mislim, kada govorimo o Kruševcu, uvek mi je prva asocijacija o Kruševcu, mestu skrovitom i tako dalje, a sada recimo prva asocijacija na Kruševac ovih dana jeste ovo je jedno ružno dešavanje. Pa ja verujem da jesu. Dakle, to su, kao i u većem delu Srbije, to uglavnom žive normalni, čestiti i pošteni ljudi koji se ne mire sa mogućnošću da se u njihovom gradu sprovode takva dela. I baš na početku te tribine, gospodin koji inače vodio tu tribinu, su ime svih Kruševljana izvinio i Borku Stefanoviću i ostalim ljudima koji su doživjeli takvu vrstu neprijatnosti. Ali ono što je dobro, to je da su Kruševljani pokazali određenu vrstu bunta, dakle, nepristajanja na dato stanje, na zatečeno stanje. Dakle, vidite, taj petak je bio samo nedelju dana nakon tog nemilog događaja. I uglavnom ljudima nije baš sve jedno kad čuju šta se desilo i šta može da se desi. Pritom je bilo ekstremno hladno, noć, ali to nije sprečilo da veliki broj građana dođe na taj skup, da učestvuje i u protestnoj šetnji, da veoma jasno i decidno kaže da za građane Kruševca, kao i u ostalom za građane cele Srbije, nasilje je apsolutno neprihvatljivo, pogotovo ono nasilje koje je produkt jednog sistematskog nedostatka slobode, gušenja prava na različitost, gušenja prava na iskazivanje svojih stavova i političkih ideja.
Kako biste ocenili reakciju vlasti na ovaj događaj? Pa reakcija vlasti je iznuđena i patetična. Dakle, njihovo nasilje, dakle, ovo je samo eskalacija u fizičko, u oblik fizičkog nasilja, ali to političko nasilje postoji konstantno, dakle, već 5, 6, pa i više godina. Dakle, nasilje je i kada nekome kažete da je strani plaćenik, kada kažete da mrzi svoju zemlju, da radi protiv svog naroda, nasilje kada kažete da je lopov, a vi ste u mogućnosti, na vlasti ste, možete da procesuirate tog nekoga, ali to ne činite. Dakle, verovatno lažete. Samo ga označite kao lopova. Da, naravno, verovatno lažete. Dakle, nasilje je svaka vrsta stigmatizacije i stvaranja nekih uslova i unošenja te zle krvi među građane, gde će neko stvarno pomisliti da neko zaista i jeste lopov, i jeste neko ko mrzi svoju zemlju, svoj narod, svoje sugrađane i ko misli da je potpuno normalno i legitimno da se sa tim ljudima obračuna. U ovom slučaju, pošto je došlo do veoma ozbiljnog fizičkog napada, vlast nije mogla da ignoriše tu vrstu nasilja kao što to obično čini, već onako čisto deklarativno, jer eto mora, to osudila uz ono neizostavno ali. I sada dolazimo do toga da recimo kao da mi osuđujemo napad na Borka Stefanovića, ali neko je napisao na Twitteru. Znate, ja mislim da Pokret slobodnih građana nema uopšte problem sa tim. Mi smo čak i u Skupštini grada Beograda veoma jasno sudili i izjavu Željka Veselinovića. Dakle, i fizičko nasilje, i psihičko nasilje, poziv na nasilje, bilo koja vrsta prema bilo kome, apsolutno je prihvatljivo. Da, imali smo i izjave pripadnika Dveri koji je govorio. Naravno. Također imao neprimerene izjave. Apsolutno je prihvatljivo, ali sa druge strane ne može se stavljati u isti kontekst i ne može se poistovećivati jedna izjava koja je, ili dve, pomenuli ste sada izjavu Srđana Noga, sa koja iskreno mislim da su, pa evo, prosto da se izrazim, samo glupe. Dobro. A ovo je bio, pa može se definisati kao pokušaj ubistva. Znate, kad nekog udarite metalnom štanglom u potiljak, bez obzira da li imate nameru da ga ubijete ili ne, vi ga realno dovodite u opasnost od takvog ishoda. I naravno, na kraju, Ana Brnabić, u tim momentima kada se osmeli da nešto kaže i da se makar ponaša kao premijer, iskoristila te momente da za sve okrivi opoziciju, i to onako opoziciju đuture, čime se naravno opozicija predstavlja kao jedna bezlična masa koja proizvodi haos i podelu u ovom društvu. Opozicija je kriva zato što je Borko dobio batine. Da pojednostavimo onako... Pa, otprilike, to je krajnji ishod. Mislim da verovatno treba da im se izvinimo zbog svih pretnji i maltretiranja koje trpimo. možda je vreme za to. Dobro, za šta je zapravo pravo vreme? Da li se Srbija budi, da li su građani svesni šta se zapravo dešava i koliko smo zapravo daleko otišli? Pa mislim da se Srbija budi, doduše, prilično sporim tempom. Izgleda da smo bili uljuljkani u nekom prethodnom periodu, da nismo mogli baš da pojmimo da su neke stvari moguće. Ja znam, i kad pričam sa svojim okruženjem, kad im objašnjavam dokle ide ta represija vlasti, pritom ta represija, sem u ovom slučaju Borka Stefanovića, nekih drugih slučajeva fizičkog nasilja, ona nije toliko vidljiva. Dakle, to je jedna vrsta fine represije koja se uglavnom odigrava ispod površine. Dakle, to su te ucene da će neko ostati bez posla, ili recimo kada mi držimo štand na Novom Beogradu i prikupljamo potpise, pa se građanima koji dođu da daju svoj potpis protiv Aleksandra Vučića preti da će ostati bez socijalne pomoći, dečijeg dodatka ili nekog drugog oblika koji im po zakonu pripada, a za koje aktivisti SNS-a misle da im Vučić daje. Tako da izgleda da je potrebno da se desi i ovo, da je potrebno da se zabrane određene izložbe pojedinih karikaturista, da se nekim drugim političkim liderima crta meta na čelo, dakle da to dođe do takve jedne vrste eskalacije, da to postane tako ogoljena ta surovost u načinu vladavine, da bi do što većeg broja građana došli, da bi shvatili da ovako više ne može. S druge strane, postoji i ta neka vrsta straha i cenzure i autocenzure, dakle ljudi se nekada možda čak i bez razloga
ustežu da nešto kažu, da nešto urade, ali čini mi se da polako, dakle, ti skupovi su i sve masovniji i sve više ljudi je spremno da kaže dosta s ovim i verujem da ćemo u nekom narednom periodu doći do te kritične mase i da ćemo na kraju uspeti onome što nam je namera, to je stvaranje jedne normalne i uređene države u kojoj vi i ja ne bismo govorili o ovoj temi, nije ovoliko, a nadam se ni jedan jedini sekund. Da, pojavile su se takođe i teze da opozicija možda hoće na neki način da zloupotrebi ovo što se desilo gospodinu Borku Stefanoviću. Kako na to gledate? Pa dakle, to je sve u sklopu... Da ste preuveličali, evo, Borko, kažu, imao je lakše telesne povrede, s druge strane mi kad pogledamo samo fotografije, ništa drugo ne moramo ni da gledamo, ni da slušamo. Ipak to baš ne izgleda kao... Pa, na primjer, ja ne znam, ja nisam tužilac, nisam ni sudija, nisam ni veštak medicinske struke, ja ne mogu da kvalifikujem povrede Borka Stefanovića u ovom trenutku. Prilično sam siguran da to ne može i ne zna da uradi ni Aleksandar Vučić iz svog onog njegovog krhkog znanja sa pravnog fakulteta kojim se toliko diči, a iz dana u dan pokazuje da čovjek pojma nema o toj. Nije to i nije mnogim drugim oblastima prava o kojima pričam, ali generalno ta ocena je upravo u kontekstu toga. Dakle, oni su to deklarativno samo osudili jer su nešto morali da kažu, a dalje se prešlo u tu neku patetiku, relativizaciju celog slučaja i evo ja bih volio da znam na koji način je opozicija ili bilo koji iz opozicije zloupotrebio to što se desilo Borku Stefanoviću. Valjda je zloupotreba to što neki ljudi nisu pristali da ih pobiju u tišini. Možda su na to mislili. Dobro. Pomenuli ste indirektno targetiranje političkih protivnika u jednom trenutku, pa eto, nedavno smo imali slučaj da se, sada parafraziram, ali da je bilo objavljeno da gospodin Saša Janković, lider Pokreta slobodnih građana, hapsi Srbe sa Šiptarima na Kosovu i Metohiji. Tačno, dakle, to nije bilo samo jednom, nego nekoliko dana u većini režimskih tabloida, odnosno službenih glasnika vlade Republike Srbije. Interesantno je i kontekst i vreme kada se to dešava. Dakle, ti naslovi izlaze neposredno nakon što je gospodin Saša Janković dao izjavu u svojstvu svedoka u tužilaštvu za organizovani kriminal povodom slučaja ubistva Olivera Ivanovića. On je pozvan dan pre nego što treba da da izjavu, što je malo neobičajeno u praksi, pod izgovorom da, slušajući njegove i Oliverove razgovore, što dakle ukazuje da su oni verovatno bili prisluškivani, su došli do saznanja da su oni bili bliski prijatelji i da ga je gospodin Janković upozoravao na opasnost po život njega i njegove porodice, što je bilo potpuno logično kada sagledate taj celokopan kontekst i koliko puta tom čovjeku prećeno i šta se dešavalo i sa njegovim automobilima, njegovih saradnika i tako dalje. Isto veče, nakon što gospodin Janković daje tu izjavu, se takvi navodi pojavljuju u medijima i sutradan dolazi do potpune eskalacije. To, ja bih rekao da je eskalacija potpuno gludila, a to je da Saša Janković hapsi Srbe na Kosovu zajedno sa Šiptarima, a onda drugi tabloid ide korak dalje i biva dodatno kreativan, navodeći da to radi u saradnji sa britanskom ambasadom. Šta je istina zapravo? Pa dakle, istina uglavnom sve ono što se u tabloidu ne pojavi ili je neistina sve što se u tabloidu pojavi. Međutim, tu to je jedna veoma problematična situacija. Te tabloide čita ogroman broj ljudi. Dakle, reč je već o stotinama hiljada ljudi i generalno kada je reč i o Kosovu i o našim ljudima na Kosovu, građani Srbije su bez obzira kakav stav imali, recimo status ili bilo čemu, posebno senzitivni, imajući vidu šta su sve ti ljudi tamo prošli i nekako takvi naslovi koji igraju upravo na kartu tih emocija zaista na jedan jako, jako opasan način crtaju metu na čelu bilo kome ko se u toj situaciji pojavi. Međutim, stvar koja je možda dodatno zastrašujuća u celoj toj priči nije šta su oni uradili, šta su tabloidi uradili, već to što je izostalo gotovo u potpunosti reakcija onog drugog dela javnosti. Mene to zabrinjava ne samo zbog, recimo, bezbednosti gospodine Jankovića, nego generalno zbog celokupne te situacije u društvu. Ja sam dan pre toga
bio na tribini u Starom gradu, u opštini Stari grad, Nova solidarnost, gde su vaše crvene linije, podrška gospodinu Koraksu i Petričiću i svima koji su na bilo koji način proganjene od ove vlasti i dakle, apsolutno je potrebno, neophodno tim ljudima pružiti pomoć i solidarnost. S druge strane, sutra se i nekoliko dana nakon toga sve ove stvari dešavaju nekome koje je kao zaštitnik građana 10 godina prvi, a neretko i jedini ustao kada su se dešavali mnogi kontroverzni slučajevi, dakle i kada recimo tokom parade ponosa braća naših vlastodržaca rade svašta po gradu i kada se desi slučaj helikopteri, kada Bratislav Gašić vređa novinarki, kada se desi Sava Mala, dakle, tu imate jedan zajednički sadržalac, a to je da je upravo Saša Janković sa funkcije zaštitnika građana to reagovao i dolazimo do situacije da nakon svih tih godina rade i kada se njemu crta meta na čelu, zaštitnika građana nema ko da zaštiti. Dakle, to je ona solidarnost o kojoj sam ja govorio u Kruševcu i koja je neophodna, bez obzira da li se sa nečijom politikom slažete, da li se sa nekim lično slažete, da li nekoga poznajete ili ne poznajete. Dakle, bilo koja vrsta nasilja, bilo koja vrsta pretnje prema bilo kome, pa i prema političkim protivnicama je apsolutno, apsolutno nedopustivo. Ta mržnja o kojoj govorite nekako sve se više širi i u poslednje vrijeme često to pitam moje goste, da li je to uzelo maha, naročito na lokalu? Čini mi se da nikada nismo imali toliki jaz između političkih neistomišljenika. Da ljudi u manjim gradovima koji su dojuče bili u nekim korektnim odnosima, koji se inače poznaju ako su u dve različite partije, tačnije u poziciji i opoziciji, da prosto dolazi do konflikata, fizičkih obračuna, nameštanja, zloupotrebe vlasti ili možda opozicije. Pa teško da može doći do zloupotrebe opozicije, jer nema šta da se zloupotrebi. Dobro. Tako da ta vrsta opasnosti ne postoji. Tačno je da postoji ta mržnja među ljudima koja je indukovana negde sa strane. Dakle, ljudi koji su, recimo, godinama bili u jednom potpuno normalnom kontaktu i odnosu, sada dolaze u neke konfliktne situacije, a u suštini ni sami baš ne znaju zbog čega se to dešava. Ja ću pokušati da objasnim, to jest da dam svoje viđenje tih situacija, koje možda i nije tačno, ali ja zaista u to verujem. Dakle, i na nivou centralne vlasti, na nivou lokalnih vlasti, vi imate određene kabadahije, dakle, ta vlast se deli na kabadahije i fikuse koje to sprovade. I te kabadahije od toga imaju znatnu, pre svega, ekonomsku korist, i oni znaju da sutra, recimo, ako dođe do promene vlasti, da oni ne samo da će bez te koristi ostati, jer to bi oni možda i preboleli, dovoljno su stekli do sada, da verovatno ne moraju ništa više da rade toliko ostatka života. Međutim, oni se plaše da će bez te koristi ostati. I onda oni su realno u toj opasnosti sutra od promene vlasti. Međutim, kao što znate kako se prikupljaju sigurni glasovi za izbor, imate one kapilarne glasove, to znači od jednog centra oni dalje šire zaduženja ovako na te donje nivoe i onda ljudi ispod njih prikupljaju glasove. Tako oni sad rade sa strahom, tako imamo tu neku vrstu kapilarnog straha, pa recimo taj kabadahija će da kaže onom ispod sebe, po onaj onom dalje u tom lancu, da ukoliko dođe do promene vlasti, neće onaj koji je krao, koji je zloupotrebljavao funkcije, neće on odgovarati, nego će ovi ostali. To je kad neko kaže, pa po javnim preduzećima ljude plaša, ako vam opozicija dođe, svi ćete ostati bez posla. Ili penzionerima, ako opozicija dođe, neće biti penzija, jer je Vučić izmislio penzije. Mislim što je onako, pa mislim, jeste smešno, ali kad vidite, kad dođete u situaciju da recimo nekoliko godina... Nije smešno, ljudi veruju. Pa da, mislim, smešno je da neko može da poveruje u to, ali sa druge strane, realno, imate nekoliko godina gde ti ljudi mogu da prate isključivo kanale na kojima se to govori. Doduše, jeste malo neobično kako su zaboravili da su i pre toga primali penzije, da je jedini period kada su penzije bile pokradene i ti penzioni fondovi je bio tamo negde 90. godina kada su vrlo slični ljudi bili na vlasti, pa onda neko došao i to vratio. Ali
da se vratimo na temu, malo smo odlutali. Dakle, širi se taj strah od vrha, od onih koji realno treba da osjećaju strah od promene vlasti, na one neke obične građane koji su, recimo, u poverenje Srpskoj naprednoj stranci dali negde s početka njihovog osnivanja ili njihovog dolaska na vlast, jer su bili nezadovoljni prethodnom vlašću i poverovali su da će oni možda raditi drugačije. Dakle, ti ljudi su na neki način kupljeni, kasnije ucenjeni i tako ih drže u strahu i oni u suštini kada idu da se obračunavaju sa nekim drugim, oni su uglavnom instruisani i oni su uglavnom podbadaju time da oni na taj način štite pre svega sebe. Ali se štite od uglavnom i nepostojećih opasnosti. Dakle, neće sutra odgovarati bilo ko samo zato što je simpatizer ili glasač bilo koje stranke. Znate, to bi bilo potpuno besmisleno. Zna se ko odgovara. Odgovara onaj ko je odgovoran, onaj ko je zloupotrebio, onaj ko je bio u mogućnosti da nešto zloupotrebi. I na taj način, dakle, ljudi se bukvalno stavljaju neku vrstu kaveza gde se bore na život i smrt za neko čisto preživljavanje, a ta borba je u potpunosti veštačka i služi samo za održavanje straha u cilju nečijeg održavanja na vlasti. Dobro, objasnili smo i taj neki fenomen. Pokušali smo, nadam se da smo to i uspeli. Ono što sledi u narednom periodu jesu izbori u Lučanima koje je Pokret slobodnih građana odlučio da bojkotuje. Tačno. Savez za Srbiju, drugi opozicioni blok će učestvovati na ovim izborima i to će biti prvo njihovo pojavljivanje ili razmena snaga, da tako nazovemo, sa Srpskom naprednom strankom. Sa tim u vezi neki vaš stav, znamo zašto ste bojkotovali ove izbore, šta očekujete da će se, hoće li se nešto zapravo promeniti nakon izbora u Lučanima i u ostale tri opštine? Pa znate, iako mi ne učestvujemo na tim izborima već davno obrazloženih razloga, to je da se u pogledu izbornih uslova, ne da se ništa nije promenilo, jeste promenilo se na gore. Pogotovo, znate, kada organizujete u jednoj ili nekoliko opština, pa onda sve snage koncentrišete na tu opštinu, mislim, na snage trenutne vlasti. Ali u svakom slučaju, onako sa dužnom pažnjom, pratimo šta se tamo dešava i nismo zaboravili na građane Lučana i mi ćemo sledeće nedelje biti. Bićemo u Lučanima i to najverovatnije baš na Međunarodni dan ljudskih prava, jer Lučani i sada i u nekom prethodnom periodu jesu simbol tog nepoštovanja ljudskih prava, ali o tome ćemo svakako govoriti u nekom narednom periodu. Dešavaju se neverovatne stvari u Lučanima, već dolazi do nekih komičnih situacija, dakle, šalju se aktivisti Srpske napredne stranke iz Vojvodine koji spavaju u Ivanjici i koji ljudima cepaju drva, čiste štale i došlo se dotle, ja stvarno nisam mogao da verujem, ali i to se dešava, idu ljudima na sahranu. Na sahranu? Da. U onim nekim malim mestima gde recimo umre neka stara osoba pa ima jako malo ljudi, 10-20 u tom selu i onda oni pošalju svoje ljude tamo da izjave saučešće, da stoje sa tim ljudima. Mislim, to je već neverovatno morbidno, a sa druge strane dešavaju se neke realne pretnje, realne opasnosti po ostale koji su se opredelili da učestvuju na tim izborima. Sada i meni, gospodine Grboviću, recite da se zaustavimo samo na trenutak da bismo bili potpuno ispravni. Da li je dozvoljeno da aktivisti jedne stranke pomažu svom biračkom telu? Da li je to čišćenje štale? Da li je to krečenje kuće, farbanje ograde? Da li ja mogu vama da zamerim ako vi kao predstavnik Pokreta slobodnih građana dođete i kažete: Tamara, ja želim vama da pomognem jer ste vi moj simpatizer. Dajem primer. Ne, nije nedozvoljeno da bilo kome pomažete. Nedozvoljeno je da na taj ili na bilo koji drugi način kupujete glasove, odnosno da nešto radite u zamenu za određenu vrstu koristi koja u ovom slučaju se odnosi na glasanje. Ali sa druge strane mislim da je veoma ovako čudno da recimo ljudi iz Vrbasa pomažu ljudima u Lučanima. Ja samo govorim o jednoj veoma neobičajnoj praksi. Nije vam jasno šta im se dogodilo, pa baš žele da idu u Lučanu i da pomožu. Pa izgleda da postoji zaista ogroman broj tih altruistički nastrojenih članova Srpske napredne stranke iz Vojvodine. Međutim, to je manji problem. To je samo jedan interesantan fenomen o kome mi pričamo. Ti isti ljudi, dakle, doslovno isti, personalno isti, su oni koji kasnije idu po kućama, pa
pitaju nekoga da li im treba neka vrsta pomoći, pa ako oni kažu da bez obzira šta im ponude ne žele da glasaju za njih, onda se prelazi na određene vrste pretnji, nekada se te pretnje i realizuju i to je već nešto što nije ni dozvoljeno. Dobro. Dakle, ne samo neobičajeno, nego nije ni dozvoljeno. Jel imate neki primer realizacije pretnje? Pa evo, imali smo, ja mislim sad u javnosti je skoro isplivao snimak gde je jedan od kandidata na nekoj opozicijnoj listi razgovarao sa da li zamenikom predsednika opštine ili tako nešto, gde mu je čovjek javno nudio da izađe sa liste da bi dobio posao, pa onda naravno sledi taj drugi deo da ako to ne uradi neće nikada dobiti posao jer oni imaju toliko većinu i toliko članova, toliko gladnih usta svojih da naravno da neće zapošljavati ove druge. I to je nešto što nije specijalno samo ovih izbora. Dakle, to se dešava i to se ponavlja i ništa se ne menja ni na tom planu. Iz tog razloga smo mi doneli odluku da ne učestvujemo. Savez za Srbiju naravno da ima pravo da odluči kako će raditi. Oni će najverovatnije, mislim ne najverovatnije, nego učestvovaće na tim izborima. Moram reći da mi ta odluka nije do kraja jasna, imajući u vidu taj kontekst neke zajedničke borbe za fer izborne uslove koje traje već neko vreme, koje traje, da budemo pošteni, godinama. Dakle, mi pred svake izbore se okupljamo, formulišemo određene zahteve, podnosimo određene zahteve, ti zahtevi se uglavnom odnose na to da neko mora da poštuje te već zakonom propisane norme, ti zahtevi se ne ispoštuju, izađemo na izbore, izbori budu nelegitimni, Srpska napredna stranka ostvari neki fenomenalan rezultat, mi ostali podelimo to nešto opozicionih glasova i tako, to je kao jedna vrsta perpetuum mobile. Ja se nadam da će sada ovi novi razgovori koji traju već gotovo 2 meseca, da će iznuditi neka kvalitativno drugačije rešenja. Mi smo ih ponudili nekoliko puta. Doduše nismo dobili neki naročit odgovor. Mislim da nisu baš ozbiljno uzeta u razmatranje ako je reč o predlozima koji su ozbiljno obrazloženi i koji nas dovode u poziciju da se sami izborimo za te fer izborne uslove, a to je raspisivanje tehničke vlade, to jest formiranje te tehničke vlade u trenutku raspisivanja izbora, gde opozicija kontroliše u svojstvu ko ministra svako ministarstvo i premijersko mesto, gde opozicija dolazi u poziciju da kontroliše birački spisak, da ne dozvoli neselektivno deljenje socijalne pomoći, subvencija, gde će kontrolisati tokove novca, korišćenje državne infrastrukture, javnih preduzeća u stranačke predizborne svrhe i internacionalizaciju problema. Dakle, mi smo taj predlog poslali 2 puta, do sada on nije baš uziman u razmatranje, na neki način je ignorisan. Mi ćemo naravno nastaviti da insistiramo na tome, jer zaista verujemo da je to za sada jedini mogući način da se izborimo, da sutra građani na izbore izlaze kao na jednu normalnu, uslovno rečeno, manifestaciju, a ne na neku vrstu klanja sa gorkim ukusom u ustima, jer znaju da to niti će šta promeniti, niti će to izgledati onako kako treba da izgleda. Da li opozicija, to je pitanje koje se često postavlja, čini mi se s razlogom, da li u ovom trenutku opozicija spremna za, recimo, vanredne parlamentarne izbore, koje, evo, prema rečima predsednika Narodne stranke Vuka Jeremića, on kaže da će već u 2019. biti parlamentarnih izbora. Da, veoma je moguće da će vanrednih parlamentarnih izbora biti, jer ovde se retko šta dešava redovno i u nekim normalnim procesima. Dakle, opozicija mora uvek biti spremna za izbore. Dakle, ako ste opozicija i želite da smenite lošu vlast, vi ne možete da birate trenutak kada će određeni izbori da se dese, šta više potrebno je da ih inicirate. Dakle, da što pre se dođe u mogućnost da se ova vlast promeni. Ali opet se vraćamo na pitanje tih izbornih uslova. Dakle, to je jedna vrsta preduslova za uspeh koji trenutno nije u rukama opozicije. Dakle, ako želite da uspete u bilo čemu, pa i u politici, vi morate da budete u situaciji da sami donosite odluke, da sami odlučujete, da samo od vas zavisi.
A kada vi imate birački spisak prema kojem u Srbiji pravo glasa ima 6,7 miliona građana, a onda imate istraživanje Republičkog zavoda za statistiku koji kaže da u Srbiji ima ukupno nešto manje od 7 miliona građana, što će reći da onda mi imamo recimo koliko 200.000 mlađih od 18 godina. Onda smo mi verovatno nacija koja je izumrla, ali samo još... Nismo još svesni toga. Pa još nas niko nije obavestio dok nas ima da se pokupimo. Dakle, postoji jedan značajan fond tih glasova kojima se lako može manipulisati. Zašto? Zato što imate Ministarstvo državne uprave koje je sada već u svojini jedne stranke, to jest jedne vlade, jer je recimo ministar toga je iz SPS-a. Pa onda imate izborne komisije, Republičku izbornu komisiju ili Gradsku izbornu komisiju u čiji sastav većinski čine članovi vladajuće stranke i vladajuće koalicije i imate i te izborne zakone i procedure koje dopuštaju da recimo upravni sud odbaci neku odluku ili da je proglasi nevažećom, nezakonitom, da se to vrati na odlučivanje Republičkoj izbornoj komisiji i da oni prostim glasanjem, političkim glasanjem kažu da nešto što je protivno zakonu je sada u skladu sa zakonom. Dakle, ti izbori, ti uslovi apsolutno ne postoje. Pitanje je na koji će način opozicija reagovati na to. Da li će na kraju izaći na tu neku vrstu političkog klanja bez da se pokuša pre toga sa nekim suštinskim promenama, da li će se ići recimo sa nekim predlozima koji su po mom dubokom uverenju suštinski tehničke prirode i koja vlast može čak i deklarativno da potpiše, a da oni suštinski ne promene apsolutno ništa. Dakle, to je jedna vrsta mat pozicije u kojoj mi vrlo lako možemo da dospemo. To je ako budemo ponavljali iste zahteve kao prethodnih godina, to je poštujte zakone, poštujte propise, oni kaže da, hoćemo, poštovat ćemo, ne ispoštuju ih, niste u situaciji da ih na bilo koji način za to kaznite i onda dobijemo opet te neke epske razmere njihovih pobeda i naših poraza. Dakle, to... Svakako bolje pozicije u odnosu na vas. Pa naravno, ali poenta opozicije jeste da svoju poziciju gradi. Dakle, ne da gleda šta je možda u ovom trenutku moguće, dakle u ovom trenutku je možda moguće podneti te neke tehničke zahteve koje će možda neko prihvatiti, ali da bismo došli u poziciju da sutra zaista možemo i da pobedimo, da učestvujemo na fer izborima, mora da se gleda malo više unapred, a ne samo šta će biti sutra. Dakle, ne da budemo u strahu da li će izbori biti u martu, pa dajde da ako su u martu, da bar nešto kao formulišamo, da nešto definišamo, da sa nečim izađemo, da se vidi da se mi za nešto borimo. Ako se izbori u martu i ako recimo se ništa od nekih elementarnih uslova ne stvori, onda treba razmišljati i o bojkotu. Ali ne da s jedne strane govorimo mi se borimo za fer izborne uslove, a onda posle tri dana izađemo na izbore. Mislim, moramo malo da budemo dosledniji i ozbiljniji, odlučniji sa pogledom na taj konačni cilj. Dobro, ali bojkot, pričali smo o tome da li je dobra opcija ili nije dobra opcija u trenutku kada ima mnogo stranaka koje važe za opoziciju, a zapravo imaju saradnju sa vladajućom strankom i onda ako prava opozicija bojkotuje izbore, a drugi daju legitimitet tim izborima, onda zapravo niste postigli ništa, zar ne? Ili jeste? Pa zavisi. Zavisi. Mi ne možemo sada da analiziramo rezultate nečega što je... Šta bi bilo kad bi bilo. Što je onako u potencijalu i to vrlo, vrlo upitnom. Vrlo upitnom potencijalu. Ali ovdje se govori, naravno, kada se kaže opozicija, ne misli se na svu formalnu opoziciju. Misli se na svu suštinsku i relevantnu opoziciju. Mislim, evo da demistifikujemo to o čemu pričamo. Dakle, ukoliko bi se, recimo, sutra raspisali izbori, a opozicija, relevantna suštinska opozicija, rešila da i bojkotuje, ja sam prilično siguran da bi, recimo, Srpska radikalna stranka i Liberalna demokratska partija, odnosno LDP Čedomir Jovanović, izašla na te izbore i ako se oni danas formalno nazivaju opozicijom, isto kao i stranka gospodina Nenada Čanka i ostalih, ali da budemo prilično objektivni koliki je domet tih stranaka, koliko njih iko percipira kao opoziciju i da li bi oni zaista na taj način mogli da zamaskiraju to da recimo
dva opoziciona bloka koje generišu jedan značajan broj glasova, značajnu političku snagu, su rekli da ne žele da učestvuju u nečemu što je potpuna farsa. Dakle, ne treba previše gledati ni poteze vlasti, mislim, naravno, mora se pratiti, mora se reagovati, ali ne sme se dozvoliti da oni isključivo vode igru i da se mi samo vodimo onim što oni urade ili kaže, jer onda su u apsolutnoj prednosti. Mislim da zaista u ovom trenutku, ne u ovom trenutku, nego više ni u jednom trenutku, ne treba bilo koga da mu parametar za političko odlučivanje bude šta će raditi Vojislav Šešelj ili Čedomir Jovanović. Mislim da je to vreme davno prošlo i da se više nikada neće vratiti. Gospodine Grbaviću, vi ste odbornik u Skupštini grada Beograda, pa sa tim u vezi recite nam kakva je situacija u Skupštini grada, obzirom na to, evo, poslednje što smo mogli da čujemo jeste sukobili se Đilas i Vesić, bio je žestok okršaj i dalje od onoga što je važno za građane zapravo ništa ne čujemo. Pa baš tako, ja sam prisustvovao o tom, hajde da ga nazovemo sukobu. Dobro. Koji u principu nije bio sukob, jer vi za sukob morate da imate dve strane. Dakle, ne može neko da se sukobi sam sa sobom. To je prosto nemoguće. Mislim, evo, samo ukratko da ispričam šta se tu desilo. Dakle, gospodin Dragan Đilas je imao izlaganje, završio je, krenuo je ka svom mestu, Vesić mu je dobacio nešto i gospodin Đilas mu odgovorio ti i ja nismo na ti, obraćaj mi se sa vi, nakon čega nastao haos, neko nekome preti. Dakle, ja sam, nažalost, prisustvovao u tome i znao sam da će to biti vest, iako je to jedna potpuno besmislena situacija. Ja ne znam da li su građani koji su informisani o tome saznali išta novo i da li je neko njihovo znanje, njihovo opšte informisano za jedan promil povećane nakon čitanja te vesti. Međutim, izgleda da naši mediji očigledno vole to, kao neko se sukobio, neko se pobio, pa ajde da to uguramo u prvi plan, ali to je uređivačka politika i ja u to ne želim da se mešam. U toj sednici je bilo i nekih ozbiljnijih tema. Bilo je čak i nekih odluka koje mi možemo i da podržimo, recimo obrazovanje svratišta za decu na Zvezdari, pa je čak doneta i odluka da se u zgradama opštinskih uprava mogu voditi kućni ljubimci. Dakle, sve su to neke normalne odluke koje oni uglavnom ostave za kraj sednice kada javnost nije tu i kada može normalno da se razgovara, a ove koji su onako malo kontroverzne stave na početak. Takođe, doneta je odluka o određivanju i stope i poreza na imovinu grada Beograda za ovu godinu. I ta odluka je, ne samo odluka, nego uopšte taj koncept je onako malo problematičan. Dakle, građani koji plaćaju taj porez, to su gotovo svi građani koji poseduju određenu vrstu nekretnine ili nepokretnosti na teritoriji grada Beograda, verovatno s ovim poreskim rešenjima mogu da vide negde formulu kako se to izračunava, ali to mogu sad vrlo kratko da vam obrazložim. Dakle, osnovica tog poreza se dobija tako što vi odredite kvadraturu određene nekretnine, recimo stana, i pomnožite sa određenom cenom, prosečnom cenom kvadratnog metra u toj zoni, a tu prosečnu cenu određuje Skupština grada Beograda. Dakle, Skupština grada Beograda podelila Beograd na 8 zona i u svakoj zoni određuje cene, prosečne cene na osnovu prometa nekretnina u proteklih 9 meseci. I mi imamo ove godine da su te prosečne cene skočile za po recimo 5, 10 pa i 15% po određenim zonama. Mi naravno nismo dobili obrazloženje zbog čega je to tako, da li je zaista na tržištu nekretnina došlo do skoka tih cena ili nije, ali ono što je problematično u ovom slučaju, evo možemo da damo jedan slikovit primer. Dakle, recimo, zamislite u onoj prvoj zoni gde se nalazi i Beograd na vodi to područje i one zgrade iza Karađorđeva ulica i tako dalje. Tu je u prethodnom periodu zbog tog navodnog otvaranja tog fantomskog projekta došlo do prodaje velikog broja stanova po izuzetno visokim cenama. I to su nove zgrade na luksuznoj lokaciji i te cene su jako visoke. I vi kad uzmete taj prosek u ostvarenom prometu, dakle, vi dolazite do toga da je cena kvadrata na tom području izuzetno visoka. A sa druge strane,
i onda će se taj prosek odnositi na one građane, recimo koji žive u Karađorđevoj ulici ili nekim daljim ulicama, koji žive u veoma starim zgradama, u zgradama koji su sada već komunalno jako slabo opremljene, gde liftovi ne rade, gde je fasada u veoma lošem stanju i gde oni realno nikada taj stan ne bi mogli da prodaju po toj ceni. Dakle, mora da se uspostavi jedan pravičniji sistem naplate, gde će se, recimo, stanovi u novogradnji i novo izgrađene kuće drugačije vrednovati nego, recimo, neke kuće isto, na primjer, građenje Dedinja. Dakle, vi imate tamo veoma stare kuće od po 100 godina kojima se potrebne rekonstrukcije koje nemaju toliku vrednost, imate novo izgrađene vile i vi sad imate jedan taj nepravičan sistem gde oni plaćaju gotovo istu visinu poreza, iako su vrednosti njihovih nekretnina drastično različite. Dakle, balans je možda najvažniji. Je li balans nešto zapravo, da li je balans nešto što nam nedostaje u ovom trenutku na svim poljima? Pa, apsolutno. Nedostaje da se svaka vrsta sistema okrene i prema čoveku i da se na neki način subjektivizuje. Dakle, ovo je neki objektivni sistem gde, eto, kao mi odredimo šta je prosečno i onda razrežemo svima isto. Dakle, postoji taj princip, on je postoji ranije, dakle, gde se izlazi pa se od zgrade do zgrade se procenjuje njihova vrednost i procenjuje se vrednost kvadrata i onda u istoj ulici ljudi plaćaju shodno onome što koliko to vredi ili recimo koliko troše, kao što je prošli put smo pričali i o grejanju. Dakle, svi plaćaju isto i ako neko koristi mnogo manje, neko koristi mnogo više, dakle, građanima se ne dozvoljava, dakle, te neke zakonske odredbe i to što je, recimo, naša uprava potpuno nesposobna, nije dovoljno kapacitetna, nema dovoljno ljudi, nema dovoljno sredstava, dakle, da taj sistem upriliči. Zbog toga svi građani plaćaju isto, pa neko prođe bolje, neko prođe lošije, ali se zbog toga izgleda niko ne potrese. Gospodine Grboviću, prikupljate li i dalje potpise, ne mislim vi lično, nego Pokret slobodnih građana? Prikupljam i ja lično, pa i ja takođe učestvujem u tim akcijama, naravno. Šta pričaju ljudi? Pretpostavljam da ne dođu, potpišu i odu. Pretpostavljam da malo sa njima i prodiskutujete, pitate ih zašto ste došli, zašto ste se potpisali. I ono što je jako važno, zadržavate te lične podatke za sebe, je li tako? Da, ti lični podaci građana, jako je bitno da to znaju, neće biti prosleđeni nadležnim organima koji bi kasnije mogli da sprovedu bilo kakvu vrstu represije nad njima. Dakle, oni neće imati uvid u to ko se ne slaže sa načinom na koji oni vrše vlast. Što se tiče građana, dakle, komentari su različiti, ali sada možemo da se fokusiramo samo na one koji prilaze i koji daju svoje potpise. Dakle, veliki je broj oni koji dođe i kažu da ja hoću da dam potpis, hoću da dam i sve podatke, hoću i da se uključim na bilo koji način u borbu protiv ovoga. S druge strane, imaju one koji kaže da, da ću, ali kao da li ćemo mi kad smeniti ovog čoveka, onako malo... Sa nevericom. Pa malo gube već ljudi strpljenje, suviše dugo ovo traje. S treće strane, postoji oni ljudi koji dođu i kažu ja se apsolutno slažem s tom akcijom, apsolutno se slažem sa vama, ali ja ne bih da potpišem. Mi im objasnimo, naravno, da se to... Da tako podaci najviše? Srećom ne. Ne? Srećom ne. Otprilike, u početku je taj neki odnos ljudi koji se slažu ali ne smiju da potpišu i ovi koji kažu ma daću im sve podatke i krvnu sliku ako treba, više mi ništa ne interesuje, bio negde izjednačen, ali vremenom kako je ta akcija napredovala, kako smo se pojavljivali u sve više gradova, kako su nas i okruživali na tim štandovima i pravili određen vrst incidenata na koje mi uglavnom ne reagujemo, a i kad dođu ne izazovu taj strah, dakle mi se nikada nismo i nikada se nećemo ni povući, čini mi se da je to bio signal i građanima da se i oni malo ohrabre i sada je sve više tih ljudi koji su spremni da daju svoj potpis i svoje podatke da se veoma, veoma jasno deklarišu protiv toga. Mi nastavljamo, dakle, širom Srbije i prilično se sigurno da ćemo to sledeće nedelje raditi baš u Lučanu. Hvala vam na izdvojeno vreme. Hvala vam. Moj gost ovoga jutra. Poštovani gledaci, sutra od 10 časova gospodin Dejan Lučić, prvi gost, a odmah nakon njega gospodin Balša Božović ispred Demokratske stranke, tako da i više nego dovoljno razloga da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenje i prijatno.